Vraća pažnju na njih i sedi tu. Da li će bude lakše? Ma šta tebe briga kom će da bude lakše? Gledaj ti sebe. Ne ide za njima, ne obraća pažnju i pusti, ne gradi šta hoće. I kad se posvađa, kada će se vratiti, ne. Ne. Još si nedoumljena opet tamo da pričam sa njima? Ko? Oni. Kada? Dvoje. Sinoć. Nemoj da ideš. Ne, bio sam. Nemam šta kaži da pričam sam. Gde došliš? Ja sam bio ovdje u kući. Ja ne zovu kao caro, ja zovu te Milena, rekao da laži. I onda došli ovdje iz Valina. I opet je postavlja neke uslove. Šta? A? Ja šta je pričao? Ja volim to. O čemu ste pričali? Moja, nisam bio tamo 5 minuta. I kako se zove... Pa pričaju on uslove kakve će... Kakve je postavljati. Komunikacije da se druži, on kao ima neke opcije, on se plaši da se ne... Šta ima? Opcije neke koje neće da iznese, on se plaši da, da mu se nešto ne desi, traži razgovor na polju. Nešto, desit će mu se koji prošle godine, ona mu rekla kao da će biti agresivna. Idi se obuci! Sve isto. Posle kaže tu, ona koji izađe, to da budu na vezu, na kreve. On? Da. Boli to ovo, ne jedi nigde. Ma i 2000 to je tamo. To ne može da bude uslov da bi on ušao s njom u vezu. Da. Kakve to veze ima? Možda 500 dana bude ne. Ali to neće budete 5 dana će biti. 5 dana će da budete. Samo ti kažem, ne idi sa njima. Ne idem. I kad se posvađa, ne. Ti že toga nije? Ne konstatuješ nju uopšte. Na kraju kad se sve odradi. Uopšte. Pa ne zadatak, ne dobiješ ništa. A, morate se potrudite. Zola, kako tebi ovo...